Baš mi briga za nežnosti što sam davo primo do nedavno. Sad je to tek trag prošlosti kao jutrom nebo tamno. Baš me briga i za sušu i što sunce stalo brži. Našao sam lek za dušu što me sada pravo drži. Baš me briga i za kišu i što ona stalno lije. Smatram to za silu višu i danas je kao prije. Baš me briga i za NATO i šta oni rade svetom. Zabole me briga za to, mislim glavom, a ne petom. Baš me briga i za vladu i afere što kolaju. Da li rade ili kradu, svojom voljom ili moraju. Al me briga još za mladost, što će neke tuđe tate uskratiti njima radost zaduženo dok ne vrati.